Pomaže Bog i dobar dan, dragi gledalci, narodi Srbije, svi Srbi, ma gde bili u svetu, svi ljudi dobre volje. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, imamo vanredno uključenje, vi ste na YouTube kanalu Slobodni mediji Srbi Live TV ili SMS Live TV, a s nama je jedan od osnivača pokreta MOBA, profesor Davor Kaležić. Pomaže Bog, gospodine Kaležić. Dobar dan, gospodine Zlatanoviću, Bog vam pomogao, Bog nama svima pomogao i celom čovečanstvu, jer imamo neke indicije da ovo baš ne ide u pravcu kako smo mi to zamislili. Da, zašto? Vi ste mi postavili neke slike o nebo koje je išarano sa nekim belim tragovima. Naši gledalci su navikli da uglavnom pričamo sa vama o diplomatiji, o Kosovu i Metohiji, uopšte o srpskoj spoljnoj politici, ali sad ste vi kao običan građanin poslali neke slike koje ste slikali, kazat ćete nam gde. To je jako bitno zato što sam ja pre nego što sam vas pozvao, kad sam dobio vaše slike, proveravao kad je zaprašivanje komaraca, pa ono je tek sutra, znači sigurno nisu to avioni koji zaprašuju zbog komaraca, pošto je tek najavljeno za sredu od 7 ujutro, a danas je utorak 18. avgust, negde oko 19 sati. Tako je, evo da odmah to razjasnimo, dakle još jednom da ponovimo, dragi gledalci, danas je utorak 18. avgust 2026. godine. Slike koje ćete videti načinjene su u periodu od 18 časova do 18:30 iznad neba Beograda, konkretno radi se iznad opštine Voždovac, jer su tu bili najvidljiviji i najuočljiviji ti tragovi, ja neću izgovoriti njihovo pravo ime. Izvinite, a samo trenutak, kažete Voždovac, možete preciznije da bismo bili što tačniji? Da, to je ovde sredina Voždovca u okolini takozvane Voždovačke crkve. To je to. Radi se dakle ne o ovom zaprašivanju protiv komaraca, nema veze sa tim, bar tako izgleda na prvi pogled, a sigurno i nije tako, već se radi o aerozaprašivanju iz aviona u preletu. To je i veoma dobro poznati. To ste videli, tako. Tako je, da. Ne, samo izvinite Davore što vas prekidam ovako, jako je bitno, znači vi lično svedočite da ste videli da avioni puštaju taj mlaz koji nisu avioni koji zaprašuju zbog komaraca, to je... Da, nema nikakve dileme, radi se o komercijalnim avionima u preletu iznad Beograda, to je inače lako utvrditi koji su prošli sve u periodu od 18 do 18:30 navedenog datuma, to imate na onom 24 flight radaru, tako da to je dečija igra i čaj od kamilice da se utvrdi čiji su to avioni bili u preletu i tačno se vidi da iza njih ostaje taj trag kontroverzni koji u mnogo slučajeva u svetu se povezuje sa masovnim zaprašivanjem nedozvoljenim supstancama, hemikalijama, aerosolima i tako dalje, stanovništva, biljnog i životinskog sveta, dakle flore i faune kompletne, pa do onih drugih tvrdnji da je to sve teorija zavere i tako dalje. Međutim, da to nije teorija zavere i da se zaista radi o namernom zaprašivanju, na slikama može da se uoči i jedan trag, negde otprilike u gornjem desnom uglu, pored solitera, jedan isprekidani trag aviona, normalnog da ga tako nazovem, koji kada prolazi iza sebe takođe ostavlja onaj trag, svoj potpis, međutim taj potpis u roku od pola minuta do 2 minuta polako bledi, prekida se i nestaje. To ste, izvinite, lično svedočili da bi... Da, to sam i zabeležio, dakle na tim snimcima se to vidi i vidi se nekih 18-19 koliko sam ja uspeo da izbrojim tragova prolaska aviona, paralelnih, u oba smera, i od severa ka jugu, od juga ka severu, nije bitno, uglavnom uvek iza njih ostane prvo taj tanak mlaz, međutim on se udalje ne razgrađuje i ne nestaje, već se polako stvaraju džepovi, tačno se vide određeni džepovi i tragovi se međusobno šire, lepe se jedan na drugi i stvara se jedan široki front na jednoj od slika. Vidjet ćete da je taj front kompletno blokirao sunčeve zrake. Sunce je bilo u zalasku i vidjet ćete potpuno barijera
i čisto nebo sa leve i sa desne strane i tamo gde su tragovi to je jedan oblačni front. Izvinite što vas prekidam, pošto sam istoričar, pa je jako bitno, mi smo istoričari kao neki inspektori, kriminalni inspektori, jako mi je bitno, znači vi to lično sve što govorite svedočite, znači nije neka interpretacija da vam je neko rekao, nego sve što je ovo naslikano i vide ljudi, vi to lično svedočite da ste videli, tako? Tako je, ne samo što sam vidio, nego je zabeležen kamerom, tako da... Da, jako je bitno, znači vi ste svedok prvog reda, niste svedok drugog. Ne, da ne bi ispalo, neko je nekome dobacio, pa vi tumačite sve, vi ovo govorite kao svedok prvog reda. Sad da to pojasnimo u detalje, da ne bi bilo zabune. Radi se o sledećem, dakle, malo pre sam to počeo da pričam, postoji velika i osnovana sumnja da su te materije koje ostaju na taj način i formiraju oblake na taj način zapravo namerno izbačena neka sredstva koja nisu prikladna za floru i faunu i da se time čini razne vrste štete, kako nad ljudima, tako i na životinjama, biljkama i tako dalje. Osim toga, postoje u svetu i indicije da te materije koje odozgo dolaze na neki način utiču i na to da se lakše formiraju požari na zemlji, a da potom već formirani požari se razbuktavaju dodatno. Sve to zajedno čini jedno veliko uznemirenje kod javnosti, ne samo u Srbiji, nego u celom svetu i dokazano je, nema nikakvih više dilema, da se na avione postoje dva načina, ili se ugrađuju dodatni tankovi koji to izbacuju na određenim mestima, ili se u okviru samog goriva koje avioni koriste ubacuju određene hemikalije koje zajedno kada sagoreva gorivo, sagorevaju i one i tako ostaje na kraju to sve zajedno. Da napomenem, jako važan detalj, poštovani gledoci, to je odavno zaboravljeno, pre nekoliko godina, ja mislim da ima već 4 godine najmanje, profesor Kuzović i ja smo to isto slikali na nebu i seriju slika podneli Ministarstvu odbrane, Ministarstvu zdravlja, Vladi Republike Srbije i tražili smo njihovu intervenciju i zabranu preleta svim avionima koji ispuštaju te materije nepoznatog sastava i porekla za koje se sumnja da mogu biti veoma, veoma štetne, da ne kažem otrovne. I tražili smo hitno postupanje. Vi, Srbin Info, baš konkretno vi, gospodine Zlatanoviću, ste napravili o tome jednu emisiju i ministarstvo i vlada su reagovali, poslali su nam odgovore, takozvane ping-pong odgovore. To jest, svako je rekao da on nije nadležan za to nego onaj drugi, a onda onaj drugi nam je poslao dopis da nisu oni nadležni nego oni prvi. I tako se zatvorio krug nadležno nenadležnih. Očito ne postoji uopšte potreba da se to pitanje razmatra dubinski. To je jedna stvar, verovatno ne postoji ni odgovarajuća stručnost u svim tim telima državnim da se tim pitanjem pozabavi, a verovatno ne postoji i najviše sigurno ne postoji politička volja da se sa time uhvati u koštac, jer je to izuzetno veliki problem, jer potencijalno, potencijalno podvlačim, može izuzetno štetno da utiče na kompletno zdravlje nad teritorijama nad kojima se to vidi. Ovih dana mi imamo dramatično stanje vezano za požare širom Srbije koji niču kao pečurke, pa čak i požari koji su ugašeni ponovo se razbuktavaju nekim čudom koje se objašnjava kao nekim vetrom koji naknadno ponovo duva pa razbuktava. Izvinite, Davore, što prekidam, pošto samo da javim gledalcima, mi smo dobili, hvala Bogu, 300 evra donacije da odemo u Delibarske pešare i čovek koji jedini imao hrabrosti da sa mnom ide, a ići ćemo, dao Bog, ili četvrtak ili petak do kraja, do požara samih, javio mi se da će doći
i čovek je dolazi čak iz Nemačke, jer odavde masa ljudi nije imalo hrabrosti da ide do ivice požara, tako da ćemo snimati na Srbin Info, ako Bog daj, i live šta se dešava u Delibarskoj peščari. I nastaviti dalje, izvinite što sam prekinuo, samo sam teo ekskluzivu da kažem. Da, ja se s druge strane nadam da vi kad budete otišli u Delibarsku peščaru nećete naći više ni jedan požar. Ali treba vidjeti, pokazati posledice. Tako je, posledice su dramatične. Da sakrije i te posledice. Dakle, radi se prevashodno i vrhunski o pitanju apsolutne nacionalne bezbednosti, ovog puta sa neba, i nadležne strukture su odavno trebale da reaguju. Nadležne strukture su, kažem, pre nekoliko godina primile naše zahteve sa priloženim dokaznim materijalom i krenule su akciju, tu ping-pong akciju, gde su se svi proglasili nenadležnim da postupaju, osim u slučaju da dobiju naređenje sa višeg mesta. Pa je onda vlada rekla, mi ne možemo to da rešavamo, to je pitanje narodne odbrane, treba da rešava Ministarstvo odbrane. Ministarstvo odbrane nam je poslalo dopis i reklo, mi ne možemo da postupamo bez odluke vlade, a Ministarstvo zdravlja, što je najzanimljivije i najsramotnije, nam nikada uopšte ništa nije odgovorilo po ovom pitanju. Dakle, par excellence pitanje nacionalne bezbednosti, mislim da ovim treba ozbiljno da se pozabavimo i da vidimo šta se sve tu dešava na jedan veoma stručan, kompetentan način, da zaštitimo, ukoliko postoji mogućnost i potreba za zaštitom stanovništva i uopšte države u celini, da se taj fenomen istraži. Ja kažem, u svetu postoji ozbiljna količina materijala, dokaza, koji vode u jednom veoma opasnom pravcu. Samo za kraj, kada ste to snimali, jeste vi osjetili možda neke nus pojave ili nešto tako posle toga? Ja nisam merodavan po tom pitanju, zato što ja sam čovjek u 70 godina i ja imam svakog dana gomilu nus pojava i 3 tone lekova i problema zdravstvenih, tako da ja nisam neka referenca. Ništa, hvala. Malo se šalim, ali da... Ne, izvinite, gospodine Kaležiću, što sam ovako cepedila kada sve vreme, zato što je ozbiljna tema, da ne bi ovi koji stalno sumnjaju i koji za razliku od RTS-a kome nikad ne prigovaraju ili Formera, znaju za i Srbin Info, i SMS Live TV, ali i drugim alternativnim medijima stalno sitnicu dlaku u jajetu da traže, pa da ne bi ispalo da mi pravimo neku teoriju zavere, neku prevaru. Teo sam do kraja da napravimo onako profesionalni intervju ili izjavu kako nikad posljednjih 20 godina, a može i 30, nismo videli na RTS. Da, apsolutno se slažem sa vama. Dakle, radi se o sledećem. Već nekoliko godina unazad državno rukovodstvo i nadležna ministarstva su upozorena na mogućnost da se na našem nebu, kao i na drugim širom sveta, dešavaju neki fenomeni koje treba svakako istražiti, jer potencijalno mogu biti zabrinjavajući. Naša se ove strukture već pomenute nisu time htele da bave, međutim sasvim je jasno da ovo sada ide u nekom drugom pravcu, odnosno u istom pravcu u kome je ranije išlo, ali sada je pojačana skala. Sudeći po nebu i po svemu što se dešava, ako koza laže, slike ne lažu. I kažem, posebno ističem taj detalj, ja se nadam da ćete vi biti tehničkoj mogućnosti da objavite crvenim krugom. Ja sam zaokružio jedan od tih tragova, koji je onaj klasični trag normalnog izduva aviona, sagorevanja avionskog goriva, koji se polako bledi, gubi, prekida i na kraju nestaje, i koji je jedan jedini u toj celoj masi svih ostalih tragova koji su se međusobno spojili, proširili i formirali oblačne formacije, i to potpuno pravilnog pravougovnog oblika. Znači, to nisu nepravilne formacije, to se tačno vidi da su to povezane formacije koje imaju određeni oblik, imaju smer
verovatno se nalaze na približno, sad teško je to sa zemlje dole odrediti na kojoj visini, ali pretpostavljam na sličnim visinama, a kažem najlakše od svega je preko flight radara tačno videti na kojoj je visini leteo avion koji je ostavio normalan trag za sobom, a na kojoj su visini leteli ovi drugi avioni. A verujte mi na reč, tu razlika nije više od par stotina metara, prema tome temperatura i uslovi atmosferski su praktično isti za sve. Gospodine Kalažiću, hvala vam još jedan put što ste dali izjavu za SMS Live TV. Hvala i vama, svako dobro, pozdrav redakciji Srbin Info i produkcijni centar.